Super Radio predstavlja. Ne plaćam porez, kažu, a nemam ništa svoje. Kažu da zapuštam decu, a nije ni jedno moje. Maštara kao... Jutarnji program Super Radija. Sati 31 minut, poštovani slušalci, ovaj jutarnji program na Super Radiju. Trudnice, pripremite se na vreme, kaže nadnaslov na jednom plakatu koji najavljuje dobrobiti i tehnike uspešnog dojenja. Sve to u organizaciji grupe Nišlike koje podržavaju dojenje, a nekako navikli ste vi ovde na Super Radiju kada kažemo dojenje, eto nam je Milica ili Tereza. E, pa pošto nam Tereza nije trenutno tu, ona dolazi sutra, Milica je tu da nam govori o svemu ovom i da nam najavi. Dakle, Milica Bugarin, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našlo. Prvo da pitam kako je prošlo ono okupljenje koje smo najavljivali prošli put. Odlično je posećeno, čim nas Super Radio najavi, odmah puno mama dođe. Stvarno je lepo bilo, puno mama je došlo, ponele su svoje nosiljke. Ja sam iskreno mislila da ćemo manji izbor nosiljki imati za isprobavanje, ali bilo je dosta različitih. Mame su bile presrećne, one od najmanjih beba od mesec dana, pa do dece, do tri godine, svi smo se vezivali, svi smo se družili i tako bilo nam je mnogo lepo. Boga mi, imaću ja ovdje u jutarnjem programu svake subote, tačnije svake prve nedelje u mesecu imaću neki kurs o roditeljstvu, vidim ja, imate dosta akcija. Imamo dosta akcija i dosta atraktivnih tema koje su zdrave prvenstveno za roditeljstvo, da se primene ono što mi promovišemo i o čemu mi govorimo je dobro primenljivo i veoma zdravo za vaše potomstvo, odnosno naše. Dakle, kao vi da čujemo, sutra se družite u galeriji Dana generala Milojka Lešerina. Šta je to što vas očekuje sutra? Sutra nas očekuje jedna radionica koja je veoma, veoma korisna. Mi se inače, znate, družimo i tu pomalo popričamo o dojenju, malo se deca igraju, a ovo je specijalno pripremljena radionica za naše drage trudnice koje bi trebalo na vreme još u trudnoći da čitaju o dojenju i da se pripreme. Imaju veliku čast da dođu na predavanje jedne divne vršnjačke savjetnice za dojenje, pomenuo je Bobi na početku emisije, zove se Tereza Miljković i ona nam dolazi da govori sa vama, da odgovori na sve vaše nedoumice, na sva vaša pitanja, na sve ono što vas muči, na sve one mitove da ih razreši koje ste čule od okoline. I bit će nam gosti jedna doktorka Snežana Ivanović, ona će podržati također našu tribinu. A pomenula si upravo te priče od okoline. Koliko trudnica i uopšte buduća mama treba da obraća na sve te priče? Recimo, imam ja jednu prijateljicu koja kaže, a rekla mi prijateljica, nemoj ovo, nemoj ono. I posljednji put što rekla, kaže, jo, bubuljice na licu, to znači da je devojka i tako dalje. Koliko mlade mame mogu da se uzdaju, da li mogu da dobiju vašu podršku iskusnih mama koje su prošle sve to i recimo da... Da ne kažem da ne nasedaju na te priče, ali jednostavno se ne opterećuju možda i tim temama. Šta je dobro, šta nije dobro u trudnoći i tako dalje. Svakako neki savjeti jesu dobri, ali nisu svi i korisni i primenljivi. I niko neće iz naše okoline da da nešto što misli da će naškoditi mami, bebi ili dojenju. Ali, nažalost, mnogi su savjeti zastareli. Ja često listam, našla sam neke knjige koje je moja mama koristila i čitala dok je mene dojila i nažalost veoma me kratko dojila sa tim savjetima i što je najgore, doktori, lekari su pisci tih knjiga i nađem, na primjer, tri dobra i jedan loš savjet. Taj jedan loš među tri dobra može da upropasti puno toga i da nas navede na pogrešan put. Vidio sam, dakle, u stvari radionicu sutra podržava i doktorka Snežana Ivanović i kako je saradnja možda upravo sa lekarima, što je iz Doma zdravlja, što je iz ostalih zdravstvenih ustanova? Mislim da bi trebalo da bude bliža saradnja nego što je do sada i mislim, imali smo mi do sada još jednu doktorku na našoj tribini,
takođe je zajedno učestvovala sa Terezom i sve je bila trudnicama posvećena, ali ovako kada ih mi pozovemo na skup nekako ne nađu vremena. Mislim da i u patronaži postoje neke mlade patronažne sestre koje bi mogle da nam se pridruže, koje još uvek nemaju toliko svojih obaveza ili čak i svoje dece i mogu da budu nama velika podrška, da neko shvati da mi to ozbiljno radimo i da smo rame u rame s njima samo za što veći broj dojene dece. Nikakvu drugu korist od toga ne. O dobrobitima i tehnikama uspešnog dojenja sutra će majke moći da čuju, ali ja hoću da čujem zašto ja kao majka sutra da dođem. Šta je ono što mene očekuje ukoliko sam majka? Ukoliko ste majka, odnosno tata, a i tata može biti velika, velika podrška, ukoliko su tata i mama jedan dobar tandem i jedna dobra baza, nema šanse da priče okoline poljuljaju mladu mamu u njenom naumu da doji. Inače, ti prvi dani nekada mogu biti veoma nezgodni, pogotovo zbog hormona kojima je mama preplavljena posle samog porođaja, znači kada beba više nije deo nje i kada ona treba da se privikne na tu ulogu majke, zato je dobro. Znači, mama koja ima znanja, ona ne može da se poljulja. Mama koja dođe sutra da čuje ono o čemu ćemo mi govoriti, a malo kasnije ću reći neke ovako napomenute teme, neće pokleknuti na priče okoline i znaće svoj put. Česta priča je, beba mora da pije vodu, hrana je mleko, voda je voda. To nije tačna informacija. 87,5% mleka je voda. Prednje mleko je voda. I karakteristično je to, na primjer, u letnjim mesecima, da bebe češće i kraće traže da sisaju baš zbog toga da bi utolile žeđ. Čak ni u Africi ni jedna beba nije dehidrirala, a nije pila vodu, već isključivo mamino mleko. U prvih 6 mjeseci. Kako je sutrašnja radionica zamišljena? Sutrašnja radionica je zamišljena da mamama prvenstveno, odnosno trudnicama, bude prijatno, da razmenjujemo iskustva, da Tereza održi jedno kratko predavanje na temu tog početka samog dojenja u bolnici, o kolostrumu, to je prvo mleko koje je veoma bitno, a neretko se mame ne snađu da taj kolostrum koji je samo 3 do 5 dana u dojkama daju bebi u bolnici, tako jednostavno. Onda da uspešno postave bebu na dojku, onda mogu da čuju koje su dobrobiti za njih same i za njihove bebe od dojenja. Mogu čuti dobrobiti produženog dojenja, jer ovde stoji isto jedan mit da posle 6 mjeseci mleko nije više kvalitetno. Onda da li postoji mleko koje je slabo ili jako, naravno i to ne postoji, i sve što im padne na pamet mogu pitati. Onda će iskustvo svoje sa nama podeliti doktorka i svoje prakse, verovatno s njom još uvijek nismo, dajemo slobodu gostima koji dođu da pričaju na tu temu kako god sami zamisle, i pričat će jedna mama, a može i možda se pojavi još i neka, i sa jednom smo se isključivo dogovorile, koja je sa 2 mjeseca bebina počela da radi i dojela do 2. godine života deteta. Koje su teme koje će biti zastupljene sutra? Pa malo sam ja i pomenula već temu, da, znači mitovi, pričat će se o mitovima koji su česti, a imamo ih veliki broj i veliku listu u staroj Terezinoj grupi Moja podrška dojenju. Onda taj početak dojenja u porodilištu, prvi dani kod kuće, onda nedoumice mladih mama oko dojenja. To su neke od tema. To je ono, i htio sam tako kratko da zainteresujemo jednostavno ljude, a iskreno, kakvo je interesovanje mladih mama, zašto moram da kažem o mladih mama, kakvo je interesovanje mama za vaše akcije, za vaše druženje? Sve je veće i veće interesovanje, nažalost i dalje interesovanje mama onih koje već doje ili koje su srećne zato što smo im pomogle. Ja u svom okruženju imam puno mama koje prvo dete ili su ga dojile kako tako do nekog 3. mjeseca ili su izdajale mleko. Te mame koje se drže naših saveta sa 2. detetom, sa 3., nije bitno sa kojim, garantovano dolaze do uspešnog dojenja, jer samo 2% majki realno ne mogu da zbog nekih zdravstvenih razloga doje svoje bebe. Razmislite uvek, mame, da li vi spadate u tih 2% ili ste u onih 98% koji uz malu dobru podršku i na vreme informaciju pravu kada dobijete, možete da dojite. Primetio sam da su malo pa se menja mesto dešavanja vaših akcija. Zbog čega je to tako? Da li imate možda problema sa prostorom ili treba tu malo da poguramo? I da li ljudi, kada želite da održite neku radionicu u nekom prostoru, da li vam rado izlaze u susret? Ljudi nam rado izlaze u susret, primljeni smo lepo u dečijem centru, tu smo držali neke radionice, u regionalnom centru, opština Medijana nas također podržava dosta, znači u njihovim prostorijama imamo uvek otvorena vrata, niški kafići su nam uvek otvoreni za letnje meseci, igronica Sunce, kao što smo prošli put govorili, nas isto podržava, kao i mediji, svi mediji, uključujući i vas, uključujući televizije, lokalne.
Dobre. Novine, a kako svi nas podržavi. Kako se biraju upravo ta mesta gde se održavaju radionice? Znaš, malo mi sad bilo čudno, u galeriji Društva arhitekata Niša radionica o roditeljstvu, pa mi to malo čudno zbog toga. Pa razmišljali smo, sada nam je trebao, na primjer, projektor, trebao nam je laptop i oni su izašli u susreti bez ikakvih potraživanja, dali su nam to i rekli, to je naš doprinos. Eto, jednostavno, jedna od nas je arhitekta, pa se setila da bi mogla tamo da pita. Dobro. Dosta... Aj, dobro je da menjamo mesta, zato što nas ima svuda i dolaze mame iz raznih krajeva, znači približimo se svakoj mami i uvek nekoj novoj budemo bliže. Svakako dosta aktivnosti za vas i zaista ste aktivne mame, a da li imate nečiju podršku? Da li neko pomaže vaš rad? Da li neko prepoznao sve to? Pa naš rad uglavnom podrže oni koje mi lično kontaktiramo, sa kojima mi lično razgovaramo, potražimo nešto novčano, skoro da ne podržavaju. Znači, to su sve naša sredstva, ako nešto kopiramo, to mi kopiramo. Evo, zadnji put nam je pomogla dosta opština Medijana, dala nam je ove promotivni materijal neki i oni su nas podržali u prethodnoj godini, znači u 2015. Pošto smo na pragu već 2016. Ali ovako, neko sam da se seti, neka firma, neko veći, eto, jednostavno mislim da bi nam mnogo pomoglo da možemo u taj materijal u nešto bolje i da pripremimo uz pomoć nekih novčanih sredstava. A što se tiče ovako donora i nekih prijatelja, naših akcija, na to uvek imamo pozitivan odgovor i uvek kada god potražimo da nam neko da neki poklon za trudnicu, za neku mamu koja će doći ili za neko gosta tribine, uvek imamo pozitivan odgovor. A hoće li biti sutra možda nekih pogodnosti za male? Biće nekih poklončića, dođite nam trudnice, igraćemo se jednu nagradnu igru, izvlačit ćemo poklončiće. Evo, mogu pomenuti nešto što je isto korisno za mame, a ko nas je podržao, to je Daj firma iz Beograda, platnene pelene proizvode, odnosno pelene od bambusa koje su antialergijske, antibakterijske i veoma pogodne za kožu. Ja sam sa prvo dvoje dece koristila jednokratne pelene. Mogu reći da sam mnogo više para dala, mnogo više otpada bacila i zagadila našu planetu Zemlju. Žao mi je zbog toga, jer jednostavno to je trend, to se koristi. Za moderne platnene pelene veoma malo mama zna. Svaka mama koja dođe dobit će voucher, imaće 10% popusta na kupovinu i dobit će, čini mi se, neki uložak za dojilje. A imamo još ponekog sponzora ili donora nagrada, dođite pa ćete vidjeti, to iznenađenje. Boga, malo ćemo da sakrijemo ostale darodavce. A mogu i tate da dođe? Mogu i tate, jer na početku razgovora rekoh da je i svaki tata dobrodošao i kada je on stup zajedno sa mamom, tu nema greške. Dojenje će biti uspešno. Ajmo za kraj samo još jednom da poredimo, dakle, sutra gdje se nalazimo, koliko sati i o čemu govorimo? U 11 sati u ulici generala Milojka Lešjanina 52 u zgradi Društva arhitekata, tu je skup, imaćemo znači radionicu dobrobiti tehnike uspešnog dojenja. Možete pitati našu vršnjačku savjetnicu za dojenje, Terezu Kišmiljković, sve što vas zanima. Podržat će nas i doktorka Snežana Ivanović, tako da dobro došle mame i trudnice. Milice, hvala ti na ovom gostovanju. I tate, izvinite, i tate, ne smemo da ih zaboravimo. Nećemo da zaboravimo. Tate, hvala ti i želim ti puno uspeha u dalje, brate. Hvala na podršci uvek i vidimo se uskoro. Dragi slušalci, bila je ovo Milica Bugarin iz grupe Nišleki koje podržavaju dojenje, a vi ukoliko ste vi ciljna grupa ili ukoliko mogu da sutrašnje događaje dođu svi, i vi koji tek planirate da postanete roditelji, i vi koji ste roditelji, i vi koji možda imate u komšiluku mališanek, roditelji i tako dalje, dakle, ovo je jednostavno za sve. Dobrobiti tehnike uspešnog dojanja sutra od 11 sati u galeriji Društva arhitekata Niša, galerija Dani u ulici generala Milojka Lešina, broj 52. 15 minuta ostalo od 10 sati, ovaj jutarnji program na Superadiju. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superadio.rs